gde smo ono stali? Gde smo došli? Gde smo se dogovorili da ćemo da napravimo svadbu koja će da se pamti. Splav, to kad se bude ženio po estradi, pizda ti mater. Neću krem, bre, to mi je pedarska boja, bre. Menit ćemo tu usranu boju na tegit. Yeah. Ćemo prijavi milici. Ostavite bolestnici! Ej, sve okej! Peder, ja, baš to se ne biješ sa nekim normalnim, pa da mi bude čast da te vadim iz zatvora. Da bi da porazgovaram s vama nas. Štitimo vas, bolesnike! Ali to su kriminalci. Sam vaše verenice za san mog partnera. Mislim da je fer pogodno. Ako se sazna šta radimo, Hulju će da nam pomere! Zatvori! Da pete deco stoji! Molim te, pozovi par tvojih ljudi, neka 24 sata budu ispred kuće. Štitiš pederčin? Bolesniki? Nemam koga, moji neće čuvaju. Ove. Posle pevaljki, ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, peljer. Probat ću da napravim ekipu van Beograda. Sad čekam ja u kolima. Pa ja. Osoblje!